dan. Trenutno smo svedoci dosta sudskih procesa u kojima su se uglavnom mlađe žene obratile sudu zato što su bile silovane. I javnost vrlo često njih osuđuje zbog toga. Posebno kako je to moguće da su se tek posle 10 godina obratile sudu i uopšte zašto su sele u nečija kola, zašto su odlazile u neke škole i tako dalje. Ja sam kad sam stigla u Split, bila na aerodromu uzeta od jednog od onih, kako se to kaže, toxical masculinity, koji me je, nije, koji je bio najavljen da me dočeka na aerodromu, ali nije došao, pa je kasnio, pa je onda grubo stavio stvari u auto, pa nije rekao izvolite u auto, pa je vozio 140, a brzina je bila 70. I desilo se da sam se onda zapravo setila dva pokušaja silovanja koje sam doživala u automobilima ljudi koje sam stopirala. I onda još dva pokušaja silovanja koje sam doživala u javnom prostoru. Pa sam pomislila da bi možda bilo dobro da to ispričam, jer će tu biti neke devojke i devojčice i mlade žene, da ih ohrabrim zbog toga što mislim da treba biti jako hrabar da bi se u takvoj ekstremnoj životnoj situaciji spasli. Prvi pokušaj silovanja koja mi sada pada na pamet bio je tokom mojih studija, početkom 90-ih. Ja sam živjela u Beogradu i tu sam studirala, ali sam bila jako zainteresovana da vidim sve moguće događaje u kulturi koje su se dešavale. I tako sam isto pratila i neke seminare koji su se dešavali u Novom Sadu. Tako sam jednog jutra shvatila da seminar počinje već negde oko 1 sat popodne i da ja ako krenem do autobuske stanice pa onda na autobus za Novi Sad da ću zakasniti. A kako smo stanovali pored samog autoputa, pored Sava centra na Novom Beogradu, ja sam pomislila, majde, ja ću tu da siđem na autoput i tu ću da ustopiram nekog i tako ću brzo stići u Novi Sad. I tako sam i uradila, znači sasvim neko vreme podne, sasvim neko neupadljivo vreme, ja sam izašla, stopirala i stao mi je neki tip. Po tome šta je govorio, odmah je bilo jasno da sam se grdno zajebala i da treba da vidim kako ću da sačuvam živu glavu. Ja sam sve vreme pričala o tome kako sam ja student, kako idem na predavanja, onako sam navlačila suknjicu, torbu sam držala na kolenima. Ali čim smo malo izašli iz grada, on je skrenuo u kukuruz. Ja sam držala ruku sve vreme na vratima. Ali pošto se radilo izgleda o pravom manijaku, vrata su bila zaključena. Neki stari model automobila, ali on je znači imao sistem da su mu vrata bila zaključena, da nisu mogla iznutra da se otvore. Ja sam onda brzo odvila, to su bili prozori koji su se odvijali, jel? Brzo odvila prozori svana, još je on vozio, jel? Polako, pošto je to sad već bilo van autoputa, odvila, brzo otvorila, istrčala i onda trčala nazad na put. I onda se više ne sećam da li me uzeo neki auto ili autobus ili šta već, mislim. Ali posle je sve bilo okej. Ali biti toliko priseban u takvoj situaciji, znači, jer kad čitamo žrtvama silovanja, znači, osnovno je da se osobe parališu od straha.
Najglavnije znači da se ostane aktivan u toj situaciji i da se ne odustane od bega. Dalje, sledeća situacija. Radila sam, mi smo na akademiji, studirala sam na likovnoj akademiji, imali smo jedan naš noćni klub koji je bio vrlo popularan u gradu i mnogi od nas su s vremena na vreme radili u tom klubu neki posao. A taj klub počinjao je sa radom u 11 unoć, jel? To je bio ono kultni klub i ja sam, pošto nisam bila noćni tip osobe, onda te nedelje kad bih radila u klubu, onda bih morala da baš spavam ovako popodne. I, i to sam baš se dobro onako naspavala i onako pospana krenula ispred zgrade, čekam tramvaj, tramvaja nema. I ja rekom, ajde, daj da ustopiram nekog, da me prebaci samo preko mosta, pa ću onda peške da bih stigla na vreme. I tako napravim. Zaustavi se čovek koji uskoro, vidim, drži pištolj pored sebe. I, i krene da priča sa mnom i krene da me vozi u potpuno suprotnom pravcu, da me vozi u Kaluđericu, ono, van grada, u neko predgrađe. I ja sve vreme, znači, govorim mu da ja idem na posao, da, da sam student, znaš, onako, da sam krajnje, kako da kažem, praviš sebe samo onako neatraktivnom, običnom i tako. I on vozi u Kaluđericu i dalje. I na kraju parkira ispred tog motela u Kaluđerici i ja i dalje s njim razgovaram, znači bez panike, znači onako ga ubeđujem kako to nije dobra ideja, to što je on namerio, jel? I polako u tom pravcu, da bi on onda zaista ne bi krenuo nikako fizički na mene, jer on nije bio taj tip manijaka kao onaj prvi, već je hteo da ja, eto, možda da mi oni nešto plati, jel, da svratimo do tog motela, ali sam ja ga ubedila da zapravo to nije dobra ideja i on je mene zaista vratio kolima do centra grada, ostavio me je na Trgu Republike i ja sam mogla da odem nazad na akademiju, na posao, da dođem sebi, jel? Tako da, savjetovala bi, ne ulazite u tuđa kola, nemojte verovati ljudima, čak i svojim prijateljima, budite vrlo, vrlo obazrive. Sledeća situacija pokušaja silovanja koje se sećam, bila je u jednom selu u Crnoj Gori na plaži, selu u kome mi imamo kuću i u kome znamo uglavnom puno ljudi. Ja nisam volela na toj gradskoj plaži da se kupam, nego sam išla sa mojim psom, imala sam velikog psa ruskog hrta, preko stena, skroz na izdvojeno mesto i tu sam se sunčala gola na steni i kupala se. I u jednom trenutku se pojavio neki tip, mlad, koji je krenuo na mene. Moj pas, iako je bio ogroman, on je spavao ispod stene, potpuno šamućen od sunca i uopšte se nije probudio. Ali ja sam tako naga skočila i uzela korbač koji je bio zapravo povodac, pleteni povodac za psa i počela da se derem i mlatila sam ga sa tim tako da je on pobegao. To je bila još jedna situacija. Znači, jako je važno koristiti glas i biti fizički aktivan. I strah odagnati na aktivan način. Još jedna akcija, još jedan napad kojeg se sećam, bio je u večernjim satima. Znači, kad sam se vraćala uveče iz grada noćnim autobusom, onda sam sišla sa autobusa kod Čes Kapora na Novom Beogradu. I onda, pošto je bilo lepo veče, pun mesec, ja rekao sad dve stanice, neću čekati tramvaj, nisam invalidna, idem peške, lepo dve stanice, ravno kući. I tako sam išla. I
Međutim, mene je pratio, izgleda, neki čovek, neki mlađi čovek. Ja to nisam primetila. Kad se uđe u našu zgradu, ide se kroz jedan dugački, mračni hodnik i onda otvaram ulaz svoje zgrade, ulazim unutra i kad sam krenula prema liftu, ukapirala sam da ne treba ići liftom, nego da krenem peške, okrenem se i vidim da je neko iza mene i da kreće ovako rukom na mene, pravo za moju sisu. I ja sam već bila stepenicu iznad njega, ja sam lepo nogom napred, vrisnula sam, udarila sam i trčala sam gore. I nije bilo ništa. Ali moram reći, desilo se nekoliko godina kasnije da sam ja tog mladića prepoznala. Ali nisam mogla ništa da kažem. On je, kada je naš vajarski odsek se renovirao, on je bio jedan od građevinskih radnika koji su tu radili i ja sam njegovo lice prepoznala. Ali ništa nisam mogla da kažem. Ni njemu, ni policiji. Ali reći ću vam, ni jedan od ova četiri slučaja ja nisam prijavila policiji. Jednostavno, tada nisam o tome razmišljala. Shvatate, šta da prijavite? Neko je pokušao da vas napadne, ali nije vas silovao. A mogu misliti da mi se to, ne daj Bože, desilo, da li bih onda otišla? Eto, to sam htela da ispričam. A sad ako neko isto nešto želi da ispriča, izvolite.